Negde, skriveno među trnovitim žbunjem, nalazi se malo kraljevstvo patuljaka i vila. Svi koji žive ovdje su veoma, veoma mali. Ja sam patuljak Ben. A ja sam princeza Holly. Ajde, da se igramo. Čekaj nas. Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje u malom zamku. Daisy i Poppy su poludele. Daisy, Poppy! Prekinite s tom užasnom bukom! Aha, tako su glasne. Daisy, Poppy. Uzet ću vam štapiće i stavit ću ih u orman. Mama je u pravu. Nema više štapića dok ne naučite da se ponašate. Konačno. Malo mira i tišine. Ko je sad to? Baka Boca je stigla. O ne, moja mama. Baka Boca. Bakica, bakica. Drage moje, divno je da vas vidim. Holly, pozdravi se sa bakom. Zdravo, baka Boco. Mladi patuljak Ben, uvek je zadovoljstvo da te vidim. Šta je bliznakinjama? Zašto ste tako tužne? Štapić. Pa gde su vam štapići? Sklonila sam ih za sada. Ali kako će da prave čarolije bez štapića? Možda je bolje da Daisy i Poppy ne prave čarolije. Pa, tvoja su deca, dušo. Posljednje što želim jeste da se mešam. Barem Holly ima svoj štapić. O, da! Holly od mene uči sve o čarolijama. Holly, šta si sve naučila? Mogu da ljude pretvorim u žabe? Ili zečeve. Žabe? I dalje si na žabama? I zečevima. Ali to je dečija magija. A šta je sa ozbiljnim stvarima? Recimo, bacanje roze tačkice po nebu. Ili da učiniš da drvo zapeva. Ne, hvala ti, majko. Nemamo potrebe za pevajućim drvećem. Ili za tačkicama po nebu. Dobro, ti si šef. Nema veze. Donela sam poklone. Poklone za decu. Pokloni! Holly, tebi sam donela ovaj prelepi prsten. Hvala ti. Da li je čaroban? Možda malo. Nemoj da ga trljaš, u redu. Dobro. A za Daisy i Poppy 2 štapića za odrasle ljude. Štapići. Ali upravo sam sakrila njihove štapiće. Da, sva sreća pa sam ja naišla. Ovi štapići su pripadali vašim pradedi i prababi, moćnom Vladu i pošandrcaloj Sharon. Nisu opasni, zar ne? Samo onoliko koliko je opasna osoba koja ih ima. Dobro, predlažem da istog momenta ove zaključamo. Naravno, ti znaš najbolje. Sada je vreme za spavanje. Hajde, u krevet. A sada bajka za laku noć. Mali Zeka Peka. Draga, da li bi ti smetalo da ja pročitam bliznakinjama bajku? Ne, naravno, baš lepo, ali pazite samo da se mnogo ne uzbude. Trebalo bi uskoro da spavaju. Naravno, prepusti to meni. Jednom davno živeo je zec po imenu Zeka Mili Peka. Ovo je baš dosadno. Ovo je knjiga koju sam obožavala kao mala. Lude čarolije za mlađe od 5 godina. Čarolija broj 1. Kako napraviti oluju? Kakav dan? Kud je baka otišla? Sa bliznakinjama je. Da li je to dobra ideja? Pratite me, mašite štapićima. Štapići.
štapić. Nema štapića? Naravno. Mama i tata su dobro uradili kada su ih sklonili. Nema veze. Evo vam moj. Štapić. Recite. Holuja! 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 Holuja, holuja, holuja. Kako je? Šta se događa? Ovo je oluja u zamku. Pitam se da li to ima neke veze sa bakabocom? Zdravo, da li će Holi da izađe napolje? Zdravo, Bene. Silazi za minut. Da li ste čuli onu oluju noćas? Čuli? Bila je u našoj sobi. Oluja u sobi? Savršeno! To je bila čarobna oluja. Dobro jutro, majko. Već znam odgovor, ali ko im je pokazao kako da naprave čarobnu oluju? Ja. Šokiran sam. To je samo mala unutrašnja olujica, dragi. Nemoj da brineš. Šta si ih još naučila? Samo još nekoliko bezopasnih čarolija. Zdravo svima! Zdravo, Holi! Zdravo, Bene! Zašto ima dve Holi? Daisy i Poppy su bacile čaroliju. Tražile smo da prestanu, ali ipak su to uradile. Ovo se desi kada dozvolimo Daisy i Poppy da bacaju magije. To je obična čarolija, dupliranja nije strašno. To je još jedna Holi, a ne 10 njih. Zdravo! A kada bi ih bilo 10, baš bi bilo lepo. Štapić! Gde su našle štapić? Izgleda da je to moj štapić. Zdravo! Nestale su. Zbrisale su! Zbrisale su u divljinu! Uključite Daisy i Poppy alarm! Mnogo buke ni oko čega. Stvarno? Bliznakinje su pobegle i imaju tvoj štapić? Koje si ih još čarolije naučila? Pominjala sam neko hodajuće drveće. Drvo hoda! Hoda! Tata, drveće je krenulo prema našem zamku. Ne želim da znam. Ovo je kao ružan san. Pretpostavljam da si ti kriva za ovo, dadiljo Šljivka. Ne, nego baka Boca. Zdravo, život! Baka Boca, trebalo je da znam. Odavno se nismo videli, Cedric. Nedovoljno dugo, Millicent. Uvek si donosila velike nevolje. Da, majko, ti si ovo počela. Sad moraš sve da ispraviš. Dobro, ti si šef. Samo mislim da deca treba malo da se zabave. Postoje dobra i loša zabava. Ovo je loša zabava. O Bože, Daisy i Poppy, daleko ste od kuće. Zeka, zeka! Jajce! Žabica! Daisy i Poppy su poludele. Banana! Ja sam banana! Dušice, tu ste vas dve. Vidim da ste napravile mnogo loše magije. Tile! Kluc! Oho, divno. Ježić! Ja sam Ježić, lepo. Kamenče! Pretvorili ste me u kamen. To baš nije lepo. Ali, mislim da je vreme da protrljaš svoj prsten sada. Šta kaže? Prsten, protrljaj ga. Mislim da hoće da protrljaš prsten. Ali zar nisi rekla da to ne radim? Predomislila sam se. Ali, više nije dobra zabava. Protrljaj ga. Dobro, evo ga. Šta se desilo? Opet smo u malom zamku. I sve se vratilo na staro.
Nema hodajućeg drveća i tačkica na nebu. Da, Holly je protrljala prsten i sve se vratilo na staro. Taj prsten je stvarno moćan. Da, taj prsten je pripadao tvom čukundedi, nevaljalcu Nevilu. Pa, pogledajte male anđele, izmorili su se. Priča! Hoćete priču? Naravno, dušice. Opasna magija za malu decu. Koliko moja majka ostaje kod nas? 2 nedelje. Prvo poglavlje. Kako da miša pretvorimo u zmaja, da li znate? Zmaj!